Ako misliš da je 2020. bila najgora godina u istoriji, varaš se. Postojala je godina toliko brutalna da su ljudi verovali da je sunce umrlo. Nije 1918. niti 1347. U pitanju je jedna mnogo gora. U proleće te godine planeta je ušla u mrak. Vizantijski istoričar Prokopij iz Cezareje zapisuje: sunce je sijalo kao mesec, bez toplote. Mihajlo Sirijski dodaje: sunce je potamnelo, dan je trajao 4 sata, a ni ta svetlost nije bila prava, već senka. Usevi u Evropi i Aziji propadaju u jednoj sezoni. Glad parališe Vizantiju, Kinu i ceo mediteranski svet. I niko ne zna zašto. Vekovima kasnije nauka daje odgovor. U glečerima Antarktika pronađene su ogromne količine sumpora i vulkanskog pepela. Masivne erupcije izbacile su pepe u stratosferu. Sunce je bilo zaklonjeno 18 meseci. Temperatura zemlje pada za 2 stepena. Godovi drveća ukazuju na usporen rast. Naučnici ovaj period zovu kasnoantičko malo ledeno doba. I taman, kad je svet već bio na kolenima, stiže još nešto mnogo zlokobnije. Justinijanova kuga. Prvo veliko pojavljivanje bubonske epidemije u Evropi. Bez sunca, bez hrane i bez imuniteta, kuga je imala savršen teren. Prema procenama, 10 miliona mrtvih. Svet već u mraku i gladi sada se raspada. Trebaće skoro 100 godina da se klima i ekonomija stabilizuju. U pitanju je 536. godina kada su civilizacije stale i kada je čovečanstvo prvi put ozbiljno pomislilo: a šta ako se sunce više nikada ne vrati?